Ušu pizdu maternu, jebem ti mačku. Mi ovdje opogani. Ovako. Što je meni YouTube uklonio video. Sam pričao pričao sam o nečemu. Što ne znam jel smijem spomenuti kao ono... Toliko je sloboda govora potisnuta i cenzurisana da ja ne znam više ni koji izbor riječi smijem da koristim, a koji ne smijem. Uglavnom danas jedem 10 jaja sa ribom, konzerva ribe, ima malo sira. Ima malo kečapa ovdje, ima malo mlijeka da nagnijem. Tako da uživajte u ovom ASMR-u. Dosta ljudi ovdje vidi neki bučkuriš, ja vidim 1200 ili 300 kalorija i puno proteina. Mori jebem ti mačku, šta ova plače vidje? Šta ti je bilo? Marš. Evo vam malo. Ajde vidite. Nemoj ti samo crni. Odi ti malo vam. Bijeli, evo ti. Ajde tako. Znači ljudi moji, sloboda govora više ne postoji. Kao demokratija, sloboda govora, svi imamo pravo na svoje mišljenje. Evo vidite da nemamo. Evo ja sam dokaz da nemamo. Znači dosad sam dobio, mislim, 2 strajka. Jedan klip mi je totalno uklonjen. Ali nema veze. Nemam nikakvu temu za ovaj video, zato što mi se ne priča. Ali samim tim što se meni ne priča, ja ću od tog nepričanja da stvorim temu što se meni ne priča. A to je zašto nekad ne treba ni pričat. Znači, meni ako se ne priča, ja neću pričat. Ja da šutim. Kaj što šutiš? Pa ne pričam se. Znači, nemam šta da kažem. Ili u velikom broju slučajeva ne mogu da se nadovežem na tvoju konverzaciju. Ja kad ne pričam, uglavnom ta konverzacija je za mene dosadna. Nemam šta da se nadovežem na to. Kad neko priča o autima, mene auta ne interesuju, nemam pojma oko auta, znači boli me ona stvar, ne psujem pred nimetom. A kao pričaš o auto, karburator, amburator, ovaj dizel, ovo oko konja, pičke materne, burat ba. Auto je auto, kontaš. Znači auto su ljudi izmislili da ide od tačke A do tačke B, nisu oni njega izmislili da ovaj tjera 300 konja, ovaj 400, mislim to je pretjerivanje, kontaš. To isto sad, evo imam iPhone 11, hoću iPhone 17. Kakva je razlika? Skoro nikakva, ovaj malo bolji, brži. A i ovaj može da zove i da napiše poruku i da kontaš. Znači glupost. Ljudi pričaju o glupostima, bogam, ljudi se zanimaju glupostima. Trebate se sa sobom zanimati, trebate se zanimati s tim koliko vi imate konja kao osobe. Koliko ste vi sposobni da uradite nešto da promijenite u ovom svijetu. A ne koliko konja ima ovaj onaj. Koliko ti imaš konja, jarane. Mjau. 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 Evo ti malo, hajde. Nagdje, man. Nemoj mi mlijeko. Znači, jutro sam bio u teretani.
Digao sam 120 na benču. Benčarolija. I onda sam radio propadanja 40 kila po 8 ponavljanja. I bio je tu neki frajer onako nabildan je, builder. Pita me koliko godina imaš. Kaj je dobar si ovo ono, kaj si prirodan. Kaj nikad nisi ništa koristio, rekao nisam. A znaš, ono smije se, konta lažem ga. A rekao, brate, nisam nikad ništa kontaš. Mislim, ne znam, to meni nije impresivno. Aj dobro, 120 bench na moju kilažu, imam 67-8 kila. To jes impresivno, onako. Ali propadanje, šta, 40 kila, mislim. To treba svak da more, valjda. Ta si mi mlijeko oborila, mrš. Neću da im daju da jedu. Nisu ovo moje mačke, ljudi. Ovo mačke od komšije. A ne da im niko da jedu, valjda. Šta ja znam. Hajde, evo ti. Evo ti, hajde. Nema ovaj, samo što nije krepo ovaj bijeli. Serum i ovdje moram čistiti za njima. Ali dobro, hajde nema miševa, znaš, to je dobro. Klepaju ove miševe.
Evet, hajde. Hadi vam. Hadi vam. Stani bana na glavu ti prosto. Eto. Da ne bude šande škrtica ne zna mačke nahraniti. Eto ljudi, pojeo sam 10 jaja. Nadam se da ste uživali u ovom nisko kortizolskom videu. Ma nemam ništa reći od se.